upravo da kažem da sam srećan iz dva razloga danas. Jedan i glavni razlog je što među pirotskim preduzetnicima i dalje se neguje ta društvena odgovornost, a drugi razlog je što je konkretno Bojan prepoznao Dom zdravlja Pirot i dečji dispanzer kao potencijalnu službu koju je racionalno i lepo pokloniti opremu koja će imati itekako pozitivan utisak na lečenje najmlađih pacijenata, a čini mi se da se njih redko ko seća osim kada postoje potrebe za njihovim lečenjem. Još jednom, puno hvala Bojemu i ja se iskreno nadam da će i naredni projekti koje podržava i Evropska unija, svakako i lokalna samouprava, a realizuje preko pirotskih preduzetnika, ostaviti i u buduće pozitivan efekat donirajući zdravstvenim ustanovama Pirota. Mislim da su pirotski osiguranici i pacijenti zaslužili da imaju standardan nivo zdravstvenih usluga, a mi zdravstveni radnici ćemo se truditi da im što je do nas, do naše zdravstvene profesije, omogućimo taj neki standard koji su oni itekako zaslužili.